Nikome ne nije obavestio. Nije uhapšen, je. To je bezobrazno. Da, to je stvarno... Treba da ih... Išla sam ja tu. 29. kaže, prebačen u Subotici. A išli ste u 29. i... Rekli vam samo da je prebačen u Subotici. Da, samo to. Halo, dobar dan. Ovdje majka Dragana Đurića, jel mogu da dobijem neku informaciju o njemu? Pa da, jel priveden, jel tu kod vas? Halo, dobar dan. Ovdje majka Dragana Đurića, jel mogu da dobijem neku informaciju o njemu, da li je tu priveden i... Kad mogu da ga vidim? Ne smijem ja reći. Kom? Sestri. Viče, jel to bato? Ne smijem ja reći. Joj, Bože, dragi. Skočite je šećer odmah. Dragan, ovoj sestri. Vaše čerke? Moje sestri. Ko vam je stariji, kažete? Ko vam je stariji, čerka ili sin? Čerka, 14 mjeseci. Znači imate i čerku i njega. Bože, dragi. Ajme, dođi. Žao mi je, on je djevojčica, ja da nije ništa kriva. Teško i njenim roditeljima. Šta doživi, Bože te. Makiv, je li ikad posuđivao kakve pare? Je li nekom nešto dugovao? Je li nešto... Ne. Niti je imao puno para. Imali smo solidno za preživljavanje. Ja sve mislim da je to njemu podmetnuto. Možda i njega neko ucenio. Ja stvarno ne znam. Mislim, poznajući svoje dijete, meni ništa nije jasno. Ništa mi jasno. On je dobar, sve dobar. Možda je pukao. Otko znam. Odleži svoje što je zaslužio. Svako svoje. Nema govara u svakom slučaju. Normalno. Ali vi kao majka, šta biste mi rekli? Rekla bi mu to. Ako sine to uradio, to si zaslužio. Svako svoje nek odgovara. Da. Mislim, nije mi jasno. Ajde, je to neka devojčica od 15 godina. Ajde, da 30 godina, onda bi bilo jasnije. Nekako povezivala drugačije. Nekako mi nije jasno.